mi se trudimo da ispoštujemo taj neki rok. Kazat ću vam da se što se tiče radova građevinskih, elektroradova i svih ostalih instalaterskih radova nalazimo negde pri kraju. Pa eto, kazat ću otprilike o čemu se radi. Znači, danas smo počeli da montiramo fasadu od alubonda, to su savremeni materijali. Od aluminijuma boja je bela, siva i žuta, a materijal je isti kao što se postavlja materijal na fasadi hotela. Trenutno se nalazimo na plaži oko bazena gde se stavlja završna obloga keramičkih pločica. Uradili smo negde oko polovine, ostalo je još malo i praktično ovde na ovom delu bazena nema više poslova osim postavljanja podne folije na samom dnu bazena. Što se tiče ostalih građevinskih radova, svlačionice su potpuno završene, kupili smo klupe, ormariće za presvlačenje, u tuš kabinama je takođe završena keramika, očekujemo postavljanje sanitarije, a sanitarija se već u nekim sanitarnim šoljama i postavlja. Govorimo o WC šoljama, o mrvonicima, slavinama itd. U građevinskom delu takođe ima još dosta posla oko bravarije, to su ovi unutrašnja vrata i na delu fasade potrebno je postaviti još nekoliko stakala koje su nabavljena, nalazi se na gradilištu, ali bit će jako brzo namešteno. U delu električnih instalacija radi se glavna elektrosoba, povezuje se sistem na električnu energiju, pustili smo naravno i trafostanicu, agregat je nabavljen i kao što vidite objekat ima električnu energiju, čekamo da se samo sve električne instalacije završe kako valja i povezujemo trenutno sistem za grejanje na gradsku kotlarnicu i na buduće solarne panele za koje smo sproveli javnu nabavku i od sledeće nedelje krećemo sa izgradnjom solarnih panela. Da kažem da je to jako značajno iz razloga što ćemo dobiti jedan jako jeftin vid energije uz pomoć koga ćemo održavati temperaturu vode i jedan podatak za 1 kW utrošene električne energije dobijate 100 kW toplotne energije, a znamo da će električna energija biti sve skuplja i nadamo se i znamo da će ovo u mnogome pojeftiniti buduće održavanje i rad samog objekta. Ja nekako sada o rokovima ne bi da govorim. Što se tiče građevinskih radova, pri kraju smo, ostale negde još 5% od radova da se završe i siguran sam da će to biti završeno u narednih mesec dana. Međutim, nećemo moći objekat da pustimo istog trenutka kada radovi budu završeni iz više razloga. Pre svega, neophodno je da se izvrši probni rad svih instalacija ovde na bazenu, ipak se radi o jako komplikovanom sistemu gde sve to treba da funkcioniše kao jedan organizam, znači imate sistem za prečišćavanje otpadnih voda, filtraciju vazduha, hlorisanje, elektrokotlovi i tako dalje, znači ima puno sistema, treba da se pusti objekat u probni rad, ako ima nekih nedostataka da izvođač u tom garantnom roku otkloni nedostatke koje ima, nakon toga moramo da izvršimo primopredaju objekta zajedno sa Ministarstvom privrede, pošto smo finansirali sredstvima države i sredstvima lokalne samouprave i poslednji dokument koji trebamo da dobijemo jeste upotrebna dozvola, odnosno formiranje komisije za tehnički prijem, koja će utvrditi da li je objekat urađen u skladu sa projektnom dokumentacijom. Nakon toga možemo da razmišljamo o puštanju objekta u rad. Naravno, među vremenu trebamo da i zaposlimo ljude koji će ovde raditi. Ipak neko, pre svega stručan, treba da bude kako bi održavao ovaj sistem, a naravno potrebno je i osoblje koje će održavati higijenu u objektu.